Dopada mi se to osjećanje igre, takmičarsko, koje može da bude jako lepo ukoliko ljudi to dobro shvate. Kako stvari kod tebe stoje? Evo, baš me zanima šta će Žarko da kaže kako sam ja odgovorila na jednu uvredu. Primer imamo. Imamo primer. Pretvaramo se u jednu čudnu emisiju koja nije nedeljno popodne, šalim se. Izvoli. Jel mogu? Naravno, naravno. Na Milanskom univerzitetu smo imali jednog profesora u kog smo jako bile zaljubljene. Nije puno bio stariji od nas, iako je profesor. Dobro, to se dešava. Da, dešava se. Moja Dalmatinka i ja smo neprestano bile aktivne i najbolje čak. Međutim, on nam je govorio kako ćemo mi na poslednji čas da izađemo sa kalašnjikovim, zato što mi dolazimo kao sa ovog podneblja. Ja kažem, pa zašto sad on misli da ćemo mi da izađemo s kalašnjikovim, da pucamo na tom poslednjem času koji je zaista onako reprezentativan, pokazuju se zemlje, kultura, način, sve. I mene je to zaista pogodilo, prvo što sam bila zaljubljena u njega, a drugo, što mi je radio lokal patriotizam. I sad mešalo mi se u meni i ta zaljubljenost, a uvreda i plus to sve što je rekao, da ćemo da izađemo s kalašnjikovim. Tako da sam ja jedan dan na predavanju izašla, isključila sve projektore, isključila svetla. On me pitao, Nevena, uno skerco, da li je to neka šala? Rekao, ne, nije šala, hoću da čujem ko je inovator, ko je napravio struju. Znali su, znači, taj moj profesor, Kanađanka, još troje ih je znao. Ja sam rekla, gospodo, Nikola Tesla je Srbin koji je rođen u Lici zato što sam htela da spasam i moju Dalmatinku, da stavim do znanja ko to nas prezentuje i da mi nećemo izaći sa kalašnjikovim. Tako da sam ja na tu uvredu na taj način... Kakva kreativnost! Izvini što sam preuzela. Da li je sada to u redu? Da nisam isjavala sam ljubav tako što sam sve naučila ko je Nikola Tesla. Apsolutno si u pravu. Jednostavno, na uvredu se ne odgovara uvredom, već jednostavno... To je bio njegov podsticaj, koliko god možda u tom trenutku bio ružan, da ti kažeš sebi, aha, okej, ja ću još više raditi na sebi, pa ću opravdati njegove strahove i slutnje i pokazati sebi u najboljem svetlu, a samim tim rad na sebi, kao što kaže Vesna, jednostavno doprinosi tome da mi budemo još bolji. Pokazala je sebe u najboljem svetlu isključivši struju. Da, isključivši struju, Teslinu. Tako da jednostavno sve te neke primjedbe i uvrede trebamo da iskoristimo kao poruku za podsticaj da radimo na sebi, da nastavimo i da budemo još bolji. Divno što si kreativno razmišljala.